Dobro, šta je? Jesmo malo, smo još uvek puni, al... Ne, morat će da se steša. Ne, redi, jede ko svin. Pa dobro, Agav je, znaš, ali ti koliko mu baciš, on dok će pojede. Pola lubenice ostavili grena. Pa ti šta mu baciš, on će sve pojede, to. Dobro, dobro. Dobro, jeste pravi pit. Čim ne cvili. Dobar. Kad je mali bio. Da ga budnem ja, mogu ja da ga puštim. Sad smo u selu imali opet tako žito. Ali ne mogu na tamo mužija koje goni. Konstantno imaju. A, će... A dobro, uveš će ga on u red, čim malo bude... Bože, smir, bre.